Četiri puta na ovoj utakmici Partizan pravi izolaciju da se odigra 1 na 1 sa Šabazom. Vidi, meni kad bi neko napravio izolaciju, ja shvatio da sam ja taj na koji, ja bi ih pobio. Prebio bi ih u smislu, nema veze, faul, nije sporno. Svaki od igrača je prošao do kraja. Neprihvatljivo, apsolutno neprihvatljivo. Dva puta te probije ovaj Aleksa, jednom te probije, ne znam, Jaramaz i ne znam ko je bio treći. Čekaj bre čoveče, ti si neki iz NBA. Ti ne smeš da daš na sebe. Stvari do ponosa. Pa do ponosa, pa to kažem. Prepoznali. Ej, ali od svih. Jeste. Pa je. Se čuo visino, od svih.